situacije kojima sam ja kriv za cijeli, ne ovo govorim. Neko sam kriv, kaže, ja sam kriv. Što mi se Kenja te rečenice. Kriv sam. Kenja. Maš mi se Kenja. Nama ti izgovaraš. Pa ne mogu kad je to tako. Ja sam to svjestan. Ja ne znam, ako ja kažem 10 puta da sam kriv za nešto i ljudima opet govore za to, kriv si, ja kažem da kriv sam, pa dok ćeš da govoriš samo kriv sam, pa šta da kažem, sad se oduzim, sobi si, da tražim od produkcije pištolje, molim vas, jedan pištolj u petak posle igre iste da se ubijem, umesto pice. Šta više? Šta više od te rečenice? Ja to ne govorim ironično. Ja to kažem svesno potpuno. Kriv sam, brate, šta? Kad sam kriv, kriv sam. Da, ono svoje, ja sam kriv, ja sam ovo, ja sam ono. Ti si meni večera zamjela što ja pričam normalno sa novinarima. U jednom harmonija, sve vlada harmonija. Ne, nego mi je zavirilo taj tvoj stav, kao. Koji stav? Šta ti je zavirilo konkretno, ne? Odjednom kao. Da li su ti kao da li vedro leđa kao budi takav, znaš, ono tamo i ti po meni, brate. Šta po tebi? Luna ovo, luna ono. A ona odjednom sve top. A do juče se tu ti grebali, što sam rekao tamo. Pa ne kao... Pa ja kad pogledam od početka situaciju, da ona je pokazala veći prag tolerancije nego ti. Ona je bila ta koja je mogla me napraviti za što god htjela. Ona je imala pravo da priđe da me pljuje svaki dan u facu. Ti i ja smo ovde ginuli, ovde tu se šamarli tu. Ti si mene ustaš. Ali to je realno stanje stvari. To nije sad nešto ja tu kao da imam bolje mišljenje nego tebi, nego tu ti gore je realno. To nema ja to što ja osjećam prema tebi, sigurno. Ja sam tebi sigurno... Šta? A? Muka mi je. Muka ti je, a? Ne, ja želim mi je muka, mislim. Vratit ću se u sobu, ali ću ići do lika. Nemoj da spavim ovdje. Neće da mi gasi svetlo, mušice me napadaju. Umora nas, kičva me boli. I neću još da se bavim. Budem nizbog kogu. Drago.